Pozdrav svima ljudi, ja sam Lazar sa kanala Balkan Vremen 8 i danas ćemo igrati Minecraft Survival Minecraft Skype. I pozdrav svima ljudi, ja sam Lazar sa kanala iCharlie TV i danas ćemo igrati na Minecraftu Skyblog. Znači ljudi, ja već imam akaunt za premium, ali Minecraft nešto neće da radi, MVP baguje, a MCFG, jednostavno ne mogu pobediti, pokušao sam, u stvari pobedio sam jednom sa Wild Gamesom, ali nisam snimio dobro, melodija. Uglavnom ljudi, mikrofon nisam uključio i nije se čuo zvuk, tako da nisam mogao. Tako da ljudi, ovo je prvi klip na kanalu, ovo je serija planiram da snimam, ovo je prva sezona serijala, tako planiram da snimam vrednost 20 epizoda. Tako da, ovo je to glavno za ponet, zvuk je bezotočno. Ovdje stavljamo vodu i ljudi, ne samo da padnemo, inače gubimo sve iteme. Tako da je, dobili smo već dva drveta. Ne, kako mi već spraći? Ajde, možete li ovako, ako nisu pravimo drugu ostak. Da gubimo ovako. O, dobro je. Ok, ljudi, uspili smo, napravili smo vrlo lepu generaciju, smo onako, ovo možda bude ovo. Ali dobro, ljudi, uglavnom kako ste vi, šta radite, kako ste pišete u komentarima, kako ste sad zaustavite klip. Ljudi, ja vam kažem šta ćemo snimati na ovom kanalu. Na ovom kanalu ćemo prvi Minecraft, znači snimat ćemo od Minecrafta Minecraft Skyblock, koji ćemo snimati pa 20 epizoda za prvu sezonu. Snimat ćemo preživljavanje, Survival Game, Skywars i druge Minecraft modove. Glavno ljudi, snimat ćemo sve i svašta od Minecrafta, nemojte se brinuti. Zatim snimat ćemo još od igrica, ako želite recimo, ako želite snimat Stranded Deep, znači preživljavanje na ostru, snimam Edit Creations i dosta mi se svidio, snimao sam na telefon kanalu, ali nije mi išlo sve da se izašao novi mod, tako da nadam se da će da bude dobar. Ako želite, pišite u komentari da li to snimam. Zatim, ako želite da snimam Counter-Strike 1.6, jako imam star, može, sve može, ljudi, krpimo se za početak, možda čekam što imam pare da kupim još 2 GB RAM-a i novu grafičku, trenutno imam 4 GB RAM-a, a grafička mi je stranje. Zatim, ako želite PES 2014, mislim, jeste da ono malo starije, ali nema veze, ljudi, koga biga, ko još imao pare da skupim kompjuter, pa tako, pa naravno da jeste. Zatim, od skeča snimat ćemo mini skeča koji će trajati po 1 minut, snimat ćemo velike skeče koji će trajati 5 do 20 minuta, tutoriale koji će trajati koliko i treba. Zatim, snimat ćemo uglavnom sve i svašta, nadam se da će vam se svidjeti, znači bit će strašno, znači strašno! I tako da ljudi, trenutno ja imam prvi čas slobodan, ja trenutno je pola 11, ja bih trebao da krenem u školu, znači u 2.15 se završava čas, ja bih trebao da počnem spremam u pola 2, znači da, tako, pola 2 bih ja trebao da počnem spremam, a da krenem u 5 do 2. Tako da ljudi, bit će super, znači ono strašno će bude, jedno čekam ljudi, malo blame, nemam geos, nemam prvi čas, ole. Tako da ljudi, nadam se da sviđa moj facecam, kamera je kapitalno loša, ali nema, nadam se da vam ne smeta, mislim smetam, ali ja, joj Lazare. Tako da ljudi, ako vam se sviđa klip, sad like, share, reklamirajte me, recite svojim drugima da sam budala i svi me pogledajte, znači ljudi, nadam se da vam se sviđa kanal, znači ono, bit će strašno ljudi. Odvalit ćemo ovaj kanal, imamo još i nekoliko kanala sam imao, sam čutao bukvalno klipovima, bio sam kao ali više nećemo ljudi. Tako da sad ćemo malo cepamo drva, a vraćamo se kada nacepam bar jedno stack drva, da bi smo mogli počnemo drajima. I ljudi, ja nas ponovo,
i sada nakopali smo Cobblestona, ali gdje je Cobblestone, odnosno gdje je Cobblestone, nema ga, pa gdje je ljudi, pa ako ne znate gdje je, ovdje imamo šta je Cobblestone, nakopali smo ga, pošteno. Sljedeće što moramo da uradimo, ajde vratit ćemo pola, da imamo bar jedno drvo, sljedeće što ćemo da uradimo, inače shvatio sam da je zemlja jako vredna, čuvajte našu zemlju. Tako da ljudi, zemlja je jako vredna u Skyblocku, a mi ćemo posadimo drvo, samo ćemo malo da ga odalimo, ljudi ćemo evo jednu ovdje zemljicu i krećemo. Pazimo kako. Čekaj, nećemo tako ovako. I ne smijemo da padnemo, onda ćemo izgubiti sve. Ok ljudi, a koji sam ja nubi, ja ću 100% paste, a uzet ćemo samo ovaj drveni pikak i nećemo sam Cobblestone. Ajde, uzet ćemo jednu. Okej, aj šta mislite, ne mora više ljudi, nemojte nikad uzimati malo Cobblestone, mora mnogo više. Tako da, ajde ljudi idemo, evo ka kak si nam, evo ti da ne padneš, šetaj si malo. Tako da i Milku ćemo zapiljamo samo malo da nam se ubiju, joj Milka kako ću te klati, ali šalim se, ti nam trebaš za mlijeko. Haha, to koji su mi dobili. Ajde bre, čabenski bre, čabenski bre, nam je jedna kuća, prava su dostignuća, ja smišljam pesmu sada, ja, nemam pojma šta pevam, izvinite ljudi, ne znam šta mi stvarno bilo, okej, sad ćemo ovdje i stavit će, ajde sad rasti, znači glavno dalje smo malo dosta, sljedeće što ćemo trebali da uradimo je da, znači ne bi smo trebali da umremo u gladi, trebali bismo da zasadimo, a trebat će nam i beskonačan izvor vode, tako da, ali gdje ćemo to da napravimo? Ajde najbolje da uzmemo, napravimo još jednu platformicu, pa ćemo za dalje da vidimo, ali gajit ćemo i u ovom smeru, vratit ću ovo za svak slučaj da ne padem ljudi, pošto sam ja noob i neću sam kamen da uzmem, ajde uzet ću 19, pošto sumnjam, i to će mi vjerovatno biti malo, ali dobro, znači uzeli smo malo Cobblestone, tako ćemo sad morati još tekamo. Ali dobro ljudi, šta se mora se, ovaj lote ide, odnosno kamen ide 90 km na h, ja danas ne odgovaram ništa, možda srpski, ne znam, nije, ali došlo bi da reći da nisam učio, tako da jebi ga. Malo ću smanjim ovo, mislim, ne znam da li vi čujete, ali dobro, treba će nam još samo jedan i poslije, uzet ćemo sve. Veži Milka, a ti čokolad za ponet, ja sam mislio da si ti Milka, ali dobro, znači ljudi imam premium, ali glavno sljedeća epizoda će bude nas, oh ti Milka, what the fuck, što ovako zala, ne da si pala, joj Milka, srce mi vadiš, Milka, ajde bre džukelo jedna, ajde džukelo, mrdaj džukelo. Okej, ovako, ja, trebali smo da pravimo slebove, da gradimo ka dole, ali dobro ljudi, nikad nije kasno, što je kasno, ali dobro, mislim, jeste kasno, ali. Ajde, idemo ovdje, jedno ćemo ovdje. Ok, sada kada smo uspostavili, sad kada smo uspostavili dotok vode, možemo da rastimo. Sad imamo vode koliko nam duša ište. Što sam to rekao? Duša ište. Ok, sad nemo. Sad ćemo morati da zasadimo malo zemlje, ali... Nećemo trebati da zasadimo zemlje, treba ćemo zasadimo lubenicu, pšenicu i tako to. Ali srećom, ja ću ovo da pretvorim. Jo, Milka, dušu mi vadiš. A zaključu ja tebe, ništa se ne brini. Sada ćemo da uradimo ovo. E, sada, ako ne dobijem sebe, znači ubit ću se. Znači, zaključu se. Okej, ništa ni ovaj put. Ajde, please, ovako te molim, seme mi daj. Ne bre! Okej, dobre. Ajde, Milkice. O, seme, ajde. O, ajde, e, džabe, ovdje nam ovo, jel imamo seme? Nemamo, uff. Okej, možda sljedeći put budemo imali više sreće, sad ćemo uglavnom morati nastavimo da kopamo, a mi se vraćamo kada nakopamo i kada ubijemo nekoliko skeletona da bismo dobili
bolni, odnosno kosti. Ok, ljudi, nakopali smo dosta kamena, ali vidim da pada noć, tako da ne znam kako da se stvaraju ovi kosturi, ali ajde da pokušamo. Znači, napravit ćemo po dosta ovih slabova. I ostalo nam je 48, ajde idemo bre ljudi. Ole. Ajde, odradit ćemo još 5 blokova. Ne bre još 5, odradit ćemo još, ajde, još 2 ovako. I ja mislim da će to biti... Joj, da sam sad pao, ranio bi se. Opasni su vam ovi slabovi, ne pazite se, nikad nemojte koristiti slab, nikad. Mislim da se sada, da će se sada spunati. Mada nisam baš siguran, a i nema dovoljno slabova, tako da... Vidjet ćemo. Ok, ljudi, ajde idemo. Znači, nastavljamo da kopamo dok, ako se ovi sponuju, bit će se super, ako se ne sponuju, jebi ga, prošli. I evo nas ponovo, ljudi, sada moram nešto da kažem, ljudi, a to, ljudi, nabavili smo nešto zanimljivo, a to je 47 semena. Znači, dao mi neki dobar lik, ja sam mu zahvalio, ovdje smo sadili lubenice, tako da ljudi, sad ne moramo uopšte da se brinemo, veliko mu hvala, i nešto me zajebao, a više me ne zajebao, dobro je. Tako da ljudi, ovdje ćemo prvo najbitnije da prokopamo ovdje, tako da... Ok, sada ćemo, također sam napravio lopatu, ne znam, ovu kamenu motiku, ne znam da li ste vidjeli, niste vjerovatno, i za sad sam u Benicu. Ne sam što sam to rekao, možda, sorry, da, nisam rekao. Tako da, rećemo 45 semera i poraslo je drvo, tako da, sad ćemo da ga najprije strgamo, pa ćemo posle vidimo šta ćemo da radimo. Tako da ljudi, meni nešto laga, ne znam što... To! Dobro je, pokupio sam. Ajde ljudi, kupi, seci. E, okej, ljudi, ne znam šta mi je bilo, cepali smo drva. Odnosno, nacepali smo drveće, ovo ćemo, mislim, mogli smo direktno pretvoriti, malo dobro, ovako je zanimljivije. Tako da, šta ćemo sada, uzet ćemo proširimo još malo, da kada bude padalo ove stavljike, da... Uglavnom, ne vezu, mislim da ćete me razumjeti. Ajde, sad ćemo samo ovo da... Hop, hop. Ljudi, ovo ćemo ovdje da nas napravimo u kaldrvu. Tako da... Sve vi ne brinete. Inače, ako nisi dali, ako se padne na skyblocku, izgubi se sve stvari. Ma da ostane sve često, ali opet izgubi se sve stvari koje su sa vama. Okej, dobili smo jednu stavljiku, da sad ovo imamo još jednu tu, zatvorio sam Milku pošto je bila bezobrazna, htjela da mi se meša u posao, a ja ne dam da mi se neko meša u posao i veliko hvala Foru koji mi je dao 47 semena. Okej, ovo nećemo dirati. Samo neko ovo poraste, znate kako sam gladan, a vi ne znate šta je glad, šalim se. Ne znam zašto smo. Ok, našao sam ovdje pesak, ajde da otklonimo sve stvari koje imam i da vidimo da li hoće da... Ok, imamo jedan pesak, da imam za trsku. Tako da, da, treba će nam drveni kramp, mislim možemo mi da koristimo i one, ali drveni kramp je drven. Također posjetite moj Twitter, iako ga nemam, posjetit će ga. Hoćete? Dobro. Šta vi radite, kako ste, šta radite? Okej, i ovo ćemo, morat ćemo da uzmemo jednu motikicu, da ne kopamo krompira. Šalim se. Evo ga seme. I sada ćemo, znači hvala, veliko hvala vam, on me spasao, bukvalno mi ne bismo sad imali šta da jedemo. Imamo ovdje jedan hleb, za ne daj Bože, ako već počnemo da umiremo, da pojedemo jedan hleb. Tako da, ništa, vraćamo se mi na kopanje. Ništa nisi vidio. Ok,
Ok ljudi, hvala vam što ste pogledali ovu epizodu, nadam se da vam se svidjela, ako jeste ostavite sad like, share, ako nije, ignorišite i podelite ovo s drugim prijateljima i sve reći. Ja sam Ludak i vidimo se u narednim epizodama. Ćao Mirka, ćao ja. Ćao.